Mi smo krenuli priču po standardnim pitanjima stanja useva i predstojeće setve. O tome Folkman kaže. 2021. da se ne ponovi. 2022. da bude sve bolja i bolja. Jedino nas sad muče ovi skokovi repromaterijala koji enormno skaku. Naprimjer, ureja je, ne znam sad, nešto sam čuo da će biti malo manje, ali do ovih dana je bila negde u mom selu oko 120 dinara. Tako da je to mnogo, mnogo, mnogo velika cena. Mada, i ne mogu da reći, i cene proizvoda su skočili, ali samo što su prinosi bili jako mali. Tako da to ne može sad momentalno da se ispegla. Cena proizvodnja se ispeglala ono godina 2020. Kad proizvodnja bila dobra, velika, veliki prinosi bili, ali cene bili male, a su prinosi bili 2021. manji, ali ispeglala cena. Mi što smo posijali pšenicu, kupili smo đubrive, kupili smo semena, a sad za proleće vidjet ćemo. Najviše kisačana se sprema da poseje soju. Pošto soja zahteva manji agrotehniku, tako da će verovatno u kisačkom ataru najviše biti soje. Kako je situacija sa repromaterijalom? Ima? Pa repromaterijal ima. Može se naći, ali kažem vam, to su još cene koje nisu snižene, još su to velike naduvane cene. Pa sad vidjet ćemo. Za par dana ćemo da saznamo sve. Znate kako po meni? Po meni ne treba đubre bacati. Prvo treba da se napravi analiza zemljišta i onda dati biljki hranu koliko treba. Možda negde treba, možda negde ne treba, a sad je baš pravi moment da se to uradi pošto su stvarno enormne cene repromaterijala. Pa znate šta, moramo da se snađemo. I stavit ćemo iz jednog džepa u drugi pa ćemo posijati. Seljak nikad nije ostavio zemljište da bude prazno. Ali vidite opet da se posije bez đubriva, bez neke kvalitetne hemije i onda očekivati neke velike prinose, a da bude godina dobra, onda šta na kraju? Na kraju opet samo da se nerviraš, bolje ovako steznusite, možda malo smanjiti, ali treba posijati đubrivo i napraviti tu analizu i sve da to bude po SPS-u, a kako bit će, bit će. Pa jesu. Vlage u zemljištu ima, mislim, osnovna obrada je urađena, nešto sam i jesena zatvorio brazde, tako da sad kad dođu dani za to uradit ćemo, ali repromaterijal ću sad čim stignem kući, opet ću da nabavim i to je to. Pa hvala Bogu da jesam. Tu može da se napuni baterija i to je to. I da krenemo u nove radne posao? Pa moramo, šta ćemo drugo, to nam je posao i od toga živimo do šta. Mi drugog izbora nemamo. Imajući u vidu sve ovo, jasno je kao dan da Srbija ne treba da brine za hranu. Biće je uvek, jer ovakvih kao što je Jožef Folkman na hiljade, na desetine hiljada vrednih poljoprivrednika spremnih da odgovore svakom zadatku u svakom trenutku.